Kažu da je svako kovač svoje sreće. Stanko Novaković je svoju poslovnu sreću počeo da kali još pre blizu 5,5 decenija. U to dobo gotovo svako selo je imalo po nekog kovača. Zato se ni on nije dvoumio. Zanat je već znao i kada je odslužio vojni rok, odmah se latio čekića i nakovnja i počeo da radi. Posle dolaska iz armije prošla neka godina dana i tako. I počeo sam da znao sam, navikao sam i ranije sam radio. A od te godine pa do 97. 8. tako sam prestao. U to dobu uz pomoć konja ne samo da su se njive orale i obrađivale, već se prevozila roba, pa i svatovi. Potkovice su se brzo trošile i eto posla za kovača. 70. je godina pa do 80. je bilo posla strahovito. Da je se teško to moglo i izdržati, veliko raditi. A od tada je sve manje storniralo dok nije došlo na nulu. Izrada kola bila je za svakog kovača poslovni izazov, ali za pravog majstora to je bio tek kraj jednog dela posla. Valjalo je nakon toga postaviti drvene delove i na kraju sve to ukrasiti. Majstor Stanko kaže da je tokom svoje kovačke karijere napravio na desetine takozvanih gumaraba. Oko 800 gumaraba, to znam. Imam zapisano u svesku ime i prezime ljudi. A pijaca i vašar, to ne znam kome sam dao. I više, znači to je više od 100 kova, gumarabe. Bilo je tih godina u kovačnici mnogo posla. Za radno vreme majstor nije mario. Radilo se od rane zore pa do duboko u noć. A moglo je i dobro da se zaradi i od zarađenog živi. Pa moglo je da se živi dobro. Ne kukam ni danas, ali da sam mlađi živio bi bolje. Znači, mogo bi još malo da zaradim, a ovako sa stari dan i tako. Krajem prošlog veka za kovače se sve promenilo. Traktori su potisnuli konje. Potkovice su se sve manje tražile. Majstor Stanko je sve manje imao posla, ali nije mogao lako da stavi ključ u bravu kovačnice. Ona je danas izgleda kao i na početku karijere. U njoj je sačuvan i sistematizovan sav alat. Alat je sačuvan, alat me traje od početka pa do mojeg završetka rada u radionici. Tako sam čuo, savjesno sam čuo. Moglo je to i da se slomi i sve, ali ja sam vodio račune. Nekada su u ovu kovačnicu dolazile mušterije sa svih strana. Danas posla nema. Svrate uglavnom komšije i prijatelji, zamole da im naoštri sekiru, klepa, raonik ili motiku. Naravno, on ne može da ih odbije i to uradi lako, sa iskustvom i rutinom, iz prave ljubavi. Danas se nešto vari aparatom i ima svaki brusilicu, bušilicu, aparat i ono primitivno što mu treba i redak dolazak u radionicu. Ovo što se klepa, to je komšiji, prijatelju, kumu, drugu i tako dalje. Znači, za novac više nikom ništa. Za razliku od mnogih majstora, ovaj može da se pohvali da je tokom svoje duge kovačke karijere uspeo da zanatu nauči i sina i unuka. Tu je i radionica i u njoj sav neophodan alat. Pa ima ko, hoće oni to, hoće oni to. Jer oni ne mogu, ne može baš sve od poljoprivrede da se, pa koliko oni mogu da urade, ako ima nešto, ako nema, onda priča je badava. Godine su se nanizale. Majstor Stanko je duboko zakoračio u 8. deceniju života. Snaga popušta, ali znanje i volje da radi ima kao na početku. Svoje kovačko iskustvo spreman je i ima kome da prenese. Voleo bi, kako nam je priznao, da se nastavi duga kovačka tradicija.